Da li se gurate po prevozu? Guraćete se još više, jer je GSP doneo predlog po kome se povećava broj stajaćih mesta kao vid veće temperature u vozilima. Nisam ni to čuje. Nemam vremena da gledam te televizije i te štampe. Pa ako treba neka uvedu. Samo vozim jer reklamiram svoju firmu. Čini mi se da je jako velika gužva. O, stajaćih. Pa ne znam pravo da vam kažem, jako su mnogo stisnuti. Pa i tako ih ima premnogo. Kad je gužva ne možeš da uđeš. To je super. Ne bih ja s tim složio. Treba sedišta više, a naravno mi stariji. Pa dobro, možda bi to moglo, pa ako je baš tolika kriza, ako je baš tolika štednja, nema problema, ali... A stajeći ima stvarno mnogo. Ja bih volio kad bilo više prevoza i više autobusa, a manje se guramo. Mislim, dosta se ugura unutra i vrata se razglave nekada. Nemam predstavu. A to je neka skrivena kamera? Ne znam. Pa mislim, to poslednje pitanje, to mi liči na nemoguću misiju ili skrivenu kameru. Ne znam.